iz Crne Gore, gde smo bili na moru, krenuli smo na Zlatibor. Evo ga hotel Zlatibor. Tamo je Gold Gondola event gde su napravili prvu srpsku mapu u Fortniteu. Ili smo Zlatibor mapu u Fortniteu sa fanovima. Svaka čast, čestitam. Bravo! Tu mi iznadio jedan poznat youtuber koga vi svi znate. Bio sam sa Helenom na dejtu u gondoli, iznenadio sam je romantičnim doručkom. Pucao sam iz profesionalnog luka i strele u mete. Jedna je skoro sam centar. Također sam bio na pecanju. Spuštao sam se niz Tube i bio kupao jedan od najluksuznijih bazena na Zlatiboru. Ovo je video, ljudi, mnogo zanimljiv. Jedva čekam da vam pokažem sve što se dešava u ovom klipu. Vi obavezno lajkujte ovaj video i ostanite do samog kraja. Pozdrav ćeberi, dobrodošli u novi video, samo Vuk, vi ste na Vicusne kanalu. U današnjem videu idemo na Zlatibor, idemo da posjetimo Gold Gondolu. Ako ne znate o čemu se radi, sigurno ste čuli za igricu Fortnite. U Fortniteu je napravljena mapa Zlatibora. Znači, neverovatno. Bukvalno sve što se nalazi u stvarnom životu, to se nalazi u igrici. Znači, jedva čekam da odem tamo i da sve to vidim i da istražim. Ja se, ljudi, trenutno nalazim na moru u Crnoj Gori i sa mora krećem na Zlatibor u Srbiju. Vi obavezno ostavite like na ovom videu. Kliknite to crveno dugme subscribe, ako do sada već niste. Još malo nam fali do 500.000, tako da udarite to crveno dugme subscribe, a mi krećemo u video. Evo ga, ljudi, oproštam se od ovog pogleda. Ne, baš mi krivo. Pogledajte vi kako je ovo lepo. Brat, sad bi skočio tamo. Evo, tamo se neko kupa. Ne znam kako možete vidjeti tamo u daljini se deca kupaju u bazenu. Hoću ja. Mislim, hoću da idem na Zlatibor i sve to, ali neću da idem sa mora. Volio bi da je Zlatibor ovdje na moru. Dobre, to nema smisla. Ali skontali ste, znate šta sam htio da kažem. Stali smo, ljudi, u Podgorici da jedemo Burger King. Ja iskreno mislim da nikada nisam imao Burger King, pošto kod nas u Srbiji nema, kod nas ima Mac. Koliko sam vidio da u Crnoj Gori nema Mac, tako da vreme da se proba Burger King, ali mislim da to manje više sve isto. Ali ajde, sad ćemo da probamo, to jest da degustiramo. Ovo je kao tržni centar, a? Kinga. Pa normalno, burgere, ja kingujem ovdje i to je to. Ukus nije isti kao Mac, znači, dobro. Ulazimo u Srbiju, to jest izlazimo iz Crne Gore, što je super. Čekamo već nekih, da kažemo, 45 minuta ovdje na granici, malo se smorio, zato što... Recimo što se dešava s tvojom klimom? Pa ništa, leva strana greje, desna hladi. Znači, on kad upali klimu, ova strana hladi, a ova strana greje na maks, kao da je zima. Bukvalno, zato što je motorić valjda riknuo što treba da okrene na hlađenje. Da, da, a napolju 33 stepena plus greje. Nema para da popravi. Da. Ako nema ništa pametno doda, ima glupavo, ne brinite se. Da, ćao, Nenade. Evo ga hotel Zlatibor, stigli smo. Iskreno, wow. Okej. Ljudi, evo to su naši koferi, donan je čovjek. Wow. Čujemo ovdje ogroman televizor, to mi se jako sviđa, tu je fiksi telefon gdje su nam rekli da ih možemo zvati bilo što da nam treba i bilo kakva informacija nam treba, tu je. Znači, iskreno, respekt. Imamo mini bar, pogled koliko je pun, sve su nam napunili. Iskreno, respekt. Imamo tu čipsove, aparat za kafu. Wow, Helena se vidjela aparat za kafu što imamo. Wow, brate. Znači imamo i kadu i tuš kabinu. Iskreno, blago sam zapanjen i oduševljen, stvarno nisam očekivao ovako fino. Iskreno, sve po mom ukusu bukvalno top. Hvala puno Gold Gondoli i hvala puno Zlatibor hotelu što su nam ovako nešto jako lepo priredili. Iskreno, stvarno sam oduševljen jer čekam sad da se raspravim malo da odmorim. Ovo je dobro. Zlatibor objasnio neke stvari. Odlično, hvala vam puno. Divni ste. Ja nemam reći. Hvala vam puno. Ima još pribor. A još ima, pribor, taman. Iskreno, baš smo se oduševili, nismo znali da ovako baš lepo uživo. Hvala, ajde sad da uživajte, pa... Hoćemo, hvala puno. Fenomenalno. Top. Uživajte. Hvala, ćao, vidimo se. Allah, brati.
ladno su nam donuli sa recepta i rekli su mali znak pažnje. Ovo je malo veći znak pažnje. Respekt, iskreno ću uzmem u jagodicu. Iskreno jako je ono. A sam srećan, voćne salate su najlepše, iskreno. Čekam sad moju drugaricu Lenu da dođe po mene. Trebala bi uskoro da bude tu. Ljudi, ja sam mislio da će Lena doći autom po mene. Ovo je Audi A peške. Samo peške razlatimo. Gdje si, šta ima, si mi dobro? Evo dobro. A si mi fina vidio. Spremna da kidamo? Idemo, znaš kako su dobro napravili sve. Znaš kako mi se sviđa hotel? Ne mogu ti opišem, dok kuci mi na vrata, sada vidjet ćeš u vlogu postaje, kuci mi na vrata kao mali znak pažnje, donosi oko veliki tanjir pun voća svega. Ja rekao šta je ovo, oduševio sam. Vi zlati borci, razumeš, vi to kad napravimo, to je tako. Jeste, inače ljudi, oduševio sam se, Lena je tu. Lena je napravila mapu u Fortniteu koju ćemo igrati, koju ću vam pokazati, jedva čekam, znači jedva čekam sve to da podelim s vama i jedva čekam da i vi probate da igrate. Ostavit ću vam link mape u opisu ovog videa, tako da možete kliknuti i da igrate. Gold Gondola Adventure je zabavna video igra napravljena u Fortniteu, smeštena na Zlatiboru. Da, dobro ste čuli, to je prva srpska mapa koja je napravljena ikada u Fortniteu. Zlatibor je jedna od najpoznatijih turističkih destinacija u Srbiji. Igra je inspirisana stvarnom panoramskom žičarom Gold Gondola, najdužom te vrste na svetu. U ovoj igri igrač preuzima ulogu posetioca Zlatibora, koji kreće na avanturu kroz prelepe predele planine, koristeći gondolu da bi stigao do različitih stanica. Na svakoj stanici igrač rešava zadatke, učestvuje u mini igrama i istražuje lokalne znamenitosti i za sve to dobijete novac sa kojim možete da kupite razne stvari u igrici. Kada u Souvenir Shopu kupite sve stvari koje možete kupiti u igrici, screenshotate i pošaljite developerki ove mape na Instagram, evo njen profil ovde. Možda vas očekuju neke vredne nagrade, tako da obavezno igrate mapu Fortniteu Gold Gondolu, link sam ostavio dole u opisu videa. A mi nastavljamo sa videom. Tamo ima dečice koje igraju, tako da da čekam da se pridružim. Ja igram Fortnite preko kompjutera na mišu i tastaturi, a vidim da igram na svojoj petici na joysticku, ja ništa ne znam preko joysticka. Kako ide? To. Dobio sam mikrofon, ljudi, sad kao content kreator izgledam, a? Onako oni na bini kad pričaju. Dobre. Da, ovo je pametno. Znači igrat ćemo igru takmičenja. Da pogodite sa strelom. Da vidimo ko je najprecizniji. Ajmo. Za malo. Za malo, ajmo još dva. Ajmo. Opa, svaka čast, bravo, ajmo još jednom. Probajmo zadnje, tu. Ćao, za malo. Bravo, svaka čast, bravo. Svaku si metu pogodio, bravo. Malo izgledanje. On je najpametniji pono, ljudi, svoje da igra. Bravo. Nemojte to da nemojte propustiti priliku da ne dođete posjetiti Gold Gondolu. Ovo se čuje, ovo se razbija, ne? Šta? Gdje si ti? Gdje si ti? Šta je ovo? Ja isto! Ćao, gdje si? Si dobro, šta ima? Otkud vi? Ništa, pa opet na Zlatiboru pojemo i ja vidim da si ovdje. Da, malo pre došao. Hoće idem posle, imamo ovdje neku ekipu, igramo Fortnite. Nećemo mi te zadržavamo. Evo ga i cilj, ljudi. Imat ćeš materijala kako se neprijatno gledam u kameru. Osjetim neko prisustvo, ali ne znam šta je u Pa jeste, ja zračim. Ja sam iz Dobaja, Bosne i Hercegovine. Kako ti ovdje? Meni ovdje super. Lepo? Jesam. Super, dođemo opet. Hoćemo. Može. Jako su im lepa pića.
me povedeš. Ajmo. Bravo, uspeo si! Bravo, čekaj da mu dam kartu, svaki čast, čestitam. Bravo. Svaka čast, čestitam. Bravo, svoje, bravo, svaka čast. Evo je moja Nena, vidi tu. Kako ti Nena, ti je lepo. Top. Koliko ti imaš godina? 3! Pa ti si velik već. Bravo. Kako mali si sladak. Kako se zoveš? Mihajlo. Bravo Mihajlo, igraš Fortnite? To, bravo. Možete uzeti kartu besplatno. Može, lagano. Odakle ste? Kosovo. Evo ljudi, Helena probava Fortnite da igra. To, da nacijaš. Eto tu. Jako blizu. Koliko me dugo pratite? Ja 5 godina. Respekt. Ja 6. Ja 3. Respekt. Eto, završili smo druženje u Fortniteu. Idemo da obiđemo malo Zlatibor. Ovo mi se jako sviđa. To ću kasnije vjerojatno obići. Lena će mi pokazati Zlatibor. Veoma se radim što će mi pokaže sve. Mislim da će ovo biti jako zanimljivo i tu je simpatija. Moram nju da impresioniram sa večerom i svima. Lena će mi pomoći oko toga. Imamo specijalan plan. Pogotovo sutra ujutru. Tako je. Obavezno gledajte video do samog kraja. Prijetno. Opušten. Ali izgleda ukusno. Baš izgleda dobro. Prijetno. Preukusno izgleda. Evo ljudi, gondola kao igrici, znači wow, ne mogu da verujem koliko je ovo bukvalno sve isto napravljeno, to mi se baš sviđa. Evo ih i konji ljudi, ja konje obožavam. Evo ih 1, 2, 3 i četvrti tamo iza, ne znam da vidite za drvete, crni. Tu su 5, 6, 7, o koliko ih je, ovdje su 2, 8, nisam vidio 2. Brutalno. Evo ga, ovaj dede smo uzimali karticu u Fortniteu, što je brutalno. Evo ga Gold Gondola Shop, nemojte verujem kako je isto sve, ili realno? Evo ga i naziv Gold Gondola Shop, sve. Brutalno. Jako mi se sviđa. Evo, prošli smo ljudi. Ovo će vam da gore. Hvala. Polako. Idemo, izvolite. Hvala. Wow. A su lepo spremili, ajde dobro. Ja sam previše iznenađen. Wow. Ček se smestim. Wow. Vidimo se, čao, hvala. Evo ga, krenuli smo. Ovdje je cool. Ljudi, spremio sam romantičan doručak u gondoli na Zlatiboru za Helenu i mene. Biće ovo sladak doručak, ti voliš slatko, to znam. Jel ti se sviđa? Da. Nisi očekivala prije mjesec da je obična gondola? Da. Realno nisi nikad vidjela u ovakve gondole? Što mi je neobično, ono, ne znam. Da. Mislim kao čudo mi da ima sto i to. Pa da. Dobili smo ovdje neki kao kolačiće i ovdje isto. Imamo, evo njihov logo Gold Gondola, tu su nam i čaše, tu nam je i piće. Samo što Helena ne može da pije trenutno alkohol, to jest generalno i ne voli. Ja sam okej što se tiče alkohola, tako da ne znam, vidjet ćemo da li ću ga uopšte piti, ali da vidim šta je ovo, ovo me interesuje. Helena, evo vidiš ovo ovdje, ovo, to da kada, šta misliš šta je ovo, za šta to služi? Šta misliš? Može za one skije. Bravo!
Čak imaš i kod 200, da, kada se ulazi, stavljaš tu ski, imaš tu za snowboard i sve, ali da, tu se stavljaju ski da bi, eto, ljudi ušli. Makar sam nešto pogodila. I kod 200, zapravo, i kod 200 ova teta. Ljudi, eno ih krave! Jelena, eno ti drugari, eno tebe. Presla sve obožavam kravu. Bože, ok, nisi uredila, respekt, ja te malo da zezam. Vidite kravice, ljudi. Imamo ovdje neki paket i pogled od Gold Gondola i jako me zanima šta je u pitanju. Još kad bi ja ljudi znamo da otvorim. Pa ništa samo zato što se pomeralo. The fuck? The fuck? Ovo nisam očekivao, respekt. Ja sam ga slomio, ja sam mislio da ne znam nije šta. Ali ovo odgovara kolač. Respekt. Ovo je dobro slatko. Iskreno jako mi sviđa. Naranđa. Ovo šta je? Ovo je neobično. Jako je lepo. Helena će da proba kolač, ajde. Da, ja ću probati, što volim belu čokoladu. Ti se sviđa to? Da. Na izgled. Ok, meni se dopada. Ovo je lepi ukus. Jeste, s čime je? Bela čokolada i mislim je obišnja. Meni je bitno ljudi da moja Helena bude srećna i da bude ukusna. Eto, čim devojka slika za Instagram i društvene mreže ovako, to znači da je dobro. E, sad je vrijeme da se uzme gas. Živo. Good life. Evo ljudi, ona među stanica u Fortnite, znaš ono što smo vidjeli, Helena? Da. Kad smo bili stali, brutalno, znači baš su odradili full kako treba. Ti ja nestajemo na ovu stanicu, idemo na onu posljednju gore, tamo gdje ima restoran i sve. Mislim da će se otvoriti sigurno vrati. Ajde drži. Mi nastavimo naš put dalje. Imamo još da se vozimo do vrha. Baš me zanima kako ovo sve izgleda zimi, iskreno, kad je pokriveno snegom. Ljudi, jedna je brana kao u Fortniteu kada smo bili i iza brane smo tamo bili muzali krave da bi dobili mlijeko za kafu, što nam je bila ona misija. Ovdje je Lenin, znači od developera deda, ovdje smo sadili ona drveća. No ima tamo nekoga, ne znam, možete da vidite. Tamo ima nekoga. Znači, oni sade drveće u real life. Ja ne mogu da verujem koliko je ovo dobro odrađeno. Opa, novi momenti. Otvaramo Gold Gondolu, mislimo da su ovo marameti, sad ćemo da vidimo, znači nevjerojatno Gold Gondola ima sam logo na svemu i baš svaka im čast i baš je lepo. Da vidimo da smo u pravu, jeste. Jo, wow, baš je lepo. Jako mi se sviđa njihov logo i sam dizajn svega. Baš su lepo odradili i sviđa mi se što su, koliko kontam, odradili su kao listiće ovo sve u njihovom tom boju loga, dizajnom. Baš je dobro. I da se lažno? Jeste. Top. Baš mi se dopada. Pogledajte ovaj pogled, ljudi moji. Ali je lepo. Nadam se da se moje simpatije sviđa. Simpatije, jel ti se sviđa? Da. Jel te ikad doveo ovako nešto ti spremi? Nije. Da sve postoji prvi put i veoma mi je drago da sam ja taj koji može oko nešto lepo ti priuštiti. Evo ga ljudi, bližimo se kraju. Tu smo uskoro, idemo. Ima tamo neka ljuljaška, dobre. Evo nas. Brace for impact. Polako, moram držati moju sipu. Polako izlazimo. Bravo. Da nije nešto ostalo? Nije. Dobar. Važi, hvala. Ali je lepo. Wow, nisam nikad vidio. Ja ne znam gdje mi idemo sad, ali idemo negdje. Iskreno, baš je lepo. Ljudi, kada dođete na Zlatibor, znači imate ovdje kada izađete odmah da se slikate i fotografišete sa vašom porodicom, prijateljima, momkom, devojkom, nije bitno. Znači dođete vamo, slikate se, 350 dinara, trenutno košta, ne znam da li će koštati ili se smanjivati, povećava se, zavisi od mjeseca do mjeseca, ali kada se slikate imat ćete skenirati QR kod koji vam izađe i preko telefona možete da sačuvate, a možete dobiti fotografije kao što smo Vladimir se i ja slikali, znači da imate lepo uspomenu, ovdje čak piše jun 2025. Tako da, baš lepa uspomena. Sa snegom generalno. Bilo baš sneg i onda je toliko toga. Hvala. Sad smo izašli kao u igrici na onoj međustanici, na srednjoj stanici. U igrici smo ti i ja morali da nabijemo mleko od krava. Tako je. Sad ćemo šta? Da pronađemo krave i da se nadamo da nisu bikovi. Da, i u pravom životu da probamo da nađemo krave kao i u igrici. Zašli smo u šumu već. Tražimo krave. Eno ih. Gde? Eno ih. Au, ja se uplašio. Straše sam i tako crno. Ima struje ovo. Ovo je električna.
Znači to moram da se segnem ispred, a? Tako je. Jel dovoljno? Jes. Ajde Tihana, pazi, moraš još. Malo pet. To. Napekla sam se u selo. Ajde, lepo. O, ima i tamo mali beba. Ja, vidi ga! Oj nas gleda opasno. Ne! O, fuck! Oh shit! Shit! Jesam još? Novi krokčić. Gotiviš što si stala. To je sreće da znaš. Ljudi, idem do krave da uzmem mleko i da odradim misiju kao što sam odradio igrici. Evo, ljudi, krava je otišao, sam pokupio mleko kao u igrici. Leno, je li misija gotova? Prva? Misija gotova, fast ration. Odlično, što sad idemo da radimo? Idemo da gađamo iz luka i strela. Znači luk i strel kao u igri isto? Tako je. Odlično, jedno čekam, može. Opa! Gas! Bliži sam. Jako mi je zanimljivo. Jedna je skoro sam centar. I ovo sam zadovoljan za prvi put. Bravo, majstore, bravo. Hvala. Uspjeli smo treću misiju. Tako je. Mislim, pogledajte koliko drveća ima, milijardo. I non stop rastu, non stop se sade, što je brutalno, čuvamo prirodu. Wow! Izvoli. Ljudi, ovo je onaj stup gdje se u Fortniteu penjemo na žicu pa radimo kao Subway Surf ono za coine do gore. Tako da to je taj čuveni stup na kom se penjemo. Sljedeća misija nam je da pecamo, kao što smo pecali i u Fortniteu, moramo i u stvarnom životu da pecamo. Ajmo. Nadam se da ćemo nešto upecati, ljudi. Vidimo. Varalica moramo malo da povučemo, malo da idemo, da riba pomisli da smo mi riba i da nas uvati. Kao da nismo sad zaglavili. Ne! Kako se sam sram? Od ribe ništa, voda je jako topla, znači vrapa ima oko 30 nešto stepeni. Riba se pogledala skroz dole, znači ima preko 20 metara jezero ovdje na Zlatiboru. Tako da, valjda ćemo imati sreće, eto neki drugi put. A ja želim sad da probam kakva je voda dalje topla. Pa lagano bi mogao da uđem. Iskreno. Istina. Lagano bi mogao da uđem. Baš je fina. Hoćemo, Lena? Idemo. Ajmo, skači. Ovo je ljudi srce gondola, ovo se pokreće. Čekaj, zanimljivo. Ajde. Može? Topi. I ova misija je pređena što se tiče Fortnitea kad se spuštate ovdje niz stiju. Samo što u Fortniteu mislim više se ide klizi, ali ovo je jako zanimljivo i dobro. Tako da smo i to prešli. Lena, nam je još nešto ostalo? Ostalo nam je još souvenir shop. Dobro, za souvenir shop, kako se to mogu zaboraviti? I da se vratimo. Dobro, to se podrazumije. Evo ga, bili smo kod krava, mleko smo doneli. Hvala, dobijamo kafu kao u igrici sa donošenjem mleka. Wow, hvala. Odradili smo ovu misiju u potpunosti. I ljudi, sada idemo do shopa da kupimo stvari kao u igrici. Leno, kao u igrici shop. Idemo zajedno. Wow, baš lepe majice. Fenomenalno, iskreno fenomenalno. Bio sam do pre par sati u igrici ovdje, sad sam stvarno životovac, neverovatno. Znate ovaj poster u igrici? Romantično putovanje, ovaj poster se nalazi u igrici, ne mogu da verujem. Kako je dobro, svaka čast, Leno, svaka čast. Pošto smo bili žurili na početku, rekao sam ljudima ovdje je onaj start, tako kad uzimaju kartu, da. Baš si dobro sve odradila, napravila, a reljefno sve isto, ili tako? Sve isto, da. Bukvalno smanjena kopija Zlatibora i Rude. Top. Morat ću na update-u konje da ubaciš ovdje. To ću update, da. Da, to update. Evo Lena nas vozi sada ka hotelu, završili smo sve, kako tebi bio dan, Lena? Meni je bilo vrh. Baš je toplo, Da, ja ne pamtim. Ona je stalno na Zlatiboru, ona živi tu ljudi, ali baš haos. Koliko je vruće, iskreno. Leno, vidimo se
Hvala ti puno. Odmorite se Ajde. malo. Pa gledamo kasnije video. Okej. Ćao, ćao. Šta ćemo? Vidimo se, Leno. Pišem ti, ajde. Ćao. Ćao. Evo ga hotel Zlatibor. Gas. U hotelu sam odmah presvukao se u šorc, idem u spa. Helena je dobila, tako da ona mora malo da odmara kući. Ajde, ne može se kupa. Nice. Danas je iskreno jako bio produktivan dan i meni je bilo baš lepo. Također me jako zanima kako izgleda spa. Idemo da vidimo kakav je spa. Kako je brutalno ovo. Wow. Ovo nisam očekivao iskreno. Iskreno nisam ovo očekivao. Ajde, lepo. Ovdje se vjerojatno bazen treba napuniti. Pošto je prazan. Baš je dobro. Pogledajte kakva je sauna. Rake. Koliko su brutalne saune. Ovdje piše ulaz je dozvoljen osobama preko 16 godina. To znači da je meni dozvoljen ulaz, pošto ja imam preko 16 godina. Dobre. Ima da neki devojk koji su me prepoznali. A simpatije nije tu. Dobre. Ovo mislim da će biti hladna voda, zapravo je toplo. Iskreno je okej voda. Šta je ovo? Okej, da, okej voda. Malo pre kad sam došao sa starečanstvom svih onih aktivnosti koje smo danas bili, otuširao sam se, mislim malo pre i bio sam sa vrelom vodom tuširao, a sad kad sam ušao bazen je malo hladniko, ali sad je već dobro. Tako da žao mi je sad što sam sam ovde, mislim nema veze. Vjerojatno ste primetili da Sekulić i njegova devojka nisu toliko stavno u ovom videu, zato što su oni otišli u drugi apartman, ne znam što su naš i odvojili su se malo od nas, vjerojatno smo im dosadili, šta znam, koga boli uvad. Dobre. Meni je bitno da je meni lepo, imam svoj mir, sve ostalo je iskreno manje važno, tako da šta znam. Također je bitno na kraju dana da svi budu zadovoljni što i jesu, i to je to. Također nisam snimio posle utakmice sa Srbijom i Albanijom, kad je bila moja reakcija je bila dosadna, zato što se ništa nije dešavalo, bilo 0-0. Tako mi se bolje osjećamo nego oni, pogotovo što je ono bilo na njihovom terenu, njihovi navijači, bukvalno sve njihovo, gađali su nas flašama, baš užas, 0 bonton na himnu su se derali, oni mali kidovi su provocirali sa albanskom zastavom, za onim orlom sa trijem s drugom rukom, pa ne mogu da pokažem, a to je generalno srpski znak, pošto to predstavlja dvoglavog orla, otkad naša država postoji, to je orao, dvoglavi orao je srpski grb, Albanije postoji oko 100 godina, od 1912. Tako da njihov ta dvoglavi orlova je čista kopija naše zastave, tako da ne znam što oni misle kad uzmu dvoglavi orlova, onako pa provociraju, mislim provociraju s našim grbom. Mislim ne provociraju nikoga, glupi su samo i to je to. Ja bacio hejt, dobre! Skontali su point, ja sam da pričam samo fact, možda slobodno nekada me demante ako ne pričam fact, ali pričam fact i to je to, treba se pomiriti sa činjenicom, istinama. Da, ovdje sedim. Ovo je baš dobro zapravo. Ovo je baš dobro. Iskreno, brutalno, respekt za hotel Zlatibor, stvarno su ono najbolji. U opisu sam ostavio njihov hotel, link od hotela, tako da možete vidjeti detaljnije sve informacije. Kad budete dolazili na Zlatibor, obvezno da zavišite u hotel Zlatibor, kažem, hidaju od hrane, smeštaja, usluge, spa, sve, bukvalno 10 od 10. Vidite ovo dole kod moje noge, to duva vazduh, jednog golica kad stavim nogu, znači kad stavim oko novog golica, to će probam rukom da stavim i da imam kako to izgleda kamerom ispod vode, ajmo. Golica za ruku, onako. Najjače. Znači, veliko hvala Gold Gondoli što su nam spremili sve ove aktivnosti, što smo se lepo družili, znači, bukvalno divni su, jedva čekam da dođem opet na Zlatibor. Mislim, nisam ni otišao sa Zlatibora, jedva čekam da dođem, znači, najjači sam. A zapravo su oni ti koji su najjači, bilo mi jako lepo i u gondoli, kad sam pucalo iz luke strele, kad smo pecali, da se simpatijam u gondoli, sve mi je to ono wow i prelepo su sve napravili. Ako vi planirate vaše putovanje na Zlatibor, znači, ostavio sam link u opisu od Gold Gondole. Ispod ovog videa možete posjetiti detaljno sve što možete raditi na Zlatiboru. Vozite se na gondole s vašim najmilijima, jer ja znam da sigurno hoću opet čim dođem. Mislim, stvarno nemam reći, vidjeli ste sve što su nam pripremili, baš lepo putovanje, lepo iskustvo i jako važna stvar, lepo iskustvo za moju simpatiju. Gold Gondole imaju baš veliki respekt od mene i hvala im od srca. Sad ću da se obrišem i polagao da krenem u hotel, da se obučem i onda idemo na večeru.
Jo, kako su ljudi dobri kolači za večeru. A, brate, brutalno. Prijatan jednom. Uzeo sam nekoliko opasnih vrsta salata i različitu piletinu. Jedva čekam da krenem da jedem. Sad ga ima. Sad nema ništa više. Sve se pojelo, čak sam sipao još jedan put. Uzeo sam sad voću salaticu, hoću da pokidam, hoću da probam i kolač i sve. Ovo je dobro. Kida hrana ovdje. Ja sam se jako da idem u hotel, to su sobu da malo odmorim. I to je to ljudi od ovog videa, hvala puno što ste gledali. Ako vam se svidio video, obavezno ostavite like. Dajte da probamo nekih 5000 lajkova na ovom videu. Znam da je puno, ali iskreno mislim da mi to možemo. Mnogo dešavanja je bilo u ovom videu, iskreno.